Pa znaš da je bilo oni priča Milica Šljivovića od strane radikala, sad su zajedno na listi zavetnici radikala. Oni to rade. Aco, to je ta njihova politika, to oko njih sve može. Oni danas pričaju jedno, sutra rade drugo, preksutra potpišu treće, posle 4 dana kažu da to nikada nisu radili i tako dalje i tako dalje. Znači, pusti sada to, znaš. Mislim, kod njih je najlakše da kažu da nisu nešto rekli, a rekli su. Znači, to je neverovatno. Oni su spremni da sada izgovore nešto i posle 5 minuta da tvrde da to nisu rekli. Oni ne znaju... To smo imali prilike da vidimo. I s tobom, da. Mislim, s tobom, u smislu, ti si učestvovao u emisiji gde je tako nešto se desilo. Oni ne znaju da uvek postoji ona opcija vrati snimak unazad. Šta je, bre, sebi uopšte? Meni je to potpuno normalno. To je potpuno njima normalno da su u prošloj kampanji, znači pre 5 meseci, drvlje i kamenje pričali jedni o drugima. I sad su na istoj listi. O čemu pričamo mi, bre? Znači, ko je jedini ostao dosledan? Mi. To što smo rekli, kako smo postupili, tako smo uradili i ostali dosledni onom što smo rekli. I tako ćemo raditi opet. Samo će biti tragedija ako ovaj deo opozicije neće izaći na izbore, njihov izlazak na izbore apsolutno znači prepuštanje vlasti, apsolutne vlasti SNS-u u gradu. Mi ćemo na izbore izaći i toliko koliko budemo osvojili, toliko ćemo osvojiti. Ali ćemo osvojiti to onako zato što narod tako misli i narod će nam dati glasove. Da li su prepoznali da smo ostali dosledni, šta su, vidjet ćemo. Pa mislim, nije to tako daleko, ali ja iskreno mislim da će oni izaći na izbore. Zato što isto tako mislim, možda grešim, da će biti raspisani i lokalni izbori za celu Srbiju. Istog dana? Pa da. Mislim, to mi je potpuno logično. Da. A dobro, Boro, ajde ovako, da budemo jasni. Znači, oni ljudi koji su glasali na prošlim izborima i u Beogradu i u Republici Srbiji za listu doktora Nestorovića... Oni će glasati i sada. Samo što će sada glasati duplo više ljudi. Ali oni glasaju sada za listu koja se zove Mi snaga naroda. Mi snaga naroda, profesor Branimir Nestorović. Da. Da ne bude zabune zato što... Mislim, lista ima pravo da nosi ime profesora Nestorović, zato što profesor Nestorović nema ni jednu javnu funkciju u ovoj državi. Nije ni predsednik, ni premijer. Znači, videli smo i nov izgled uopšte tog znaka, naziv je nov, ima novih ljudi, dosta novih ljudi je se i priključilo. Znači, sada se neverovatan broj ljudi se prijavio i svima su komentari bili, sada ćemo tek da budemo sa vama, jer nisu odobravali prisustvo nekih ljudi. Da, a s druge strane, kada je u pitanju infrastruktura, dosta odbora je izabrano po Srbiji i tu će isto biti dosta lokalnih izbora, bit će dosta posla oko toga kako pristupiti. Znači, sajt funkcioniše. Sajt funkcioniše, Telegram grupa broji sada preko 12 nešto hiljada članova, ne znam tačno koliko, ne mogu ni da pratim više koliko se tog naroda priključuje. Pa doživljavamo i na ulici, Aco, svakodnevno, znači komentare ljudi, šta kažu i tako dalje. Naravno, uvek imaš i onih koji kažu niste trebali to da uradite, evo klasični Srbi, odmah se svađate. Mi se, Aco, nismo svađali ni sa kim. Ja se nisam svađao ni sa kim. Nije se ni profesor Nestorović, ni Aco Pavković ni sa kim svađao. Mene su iz grupe Mi glas iz naroda izbacili to veče kad su profesori Aleksandar napustili sastanak. Oni su odlučili da me izbace. Pa i mene su izbacili. Izbacili su i tebe, i Branka Pavlovića, i Jelenu Pavlović, i Pavića, i profesora Nestorovića. Znači, oni su odlučili nas da izbace. A onda pričaju kako smo napustili pokret. Znači, toliko je laži bilo izrečeno i toliko je bilo stvari koje uopšte nisu morale da se kažu. Jednostavno, kao i u svemu, kako ste se našli, tako se i raziđite. Mada, oni da su radili onako kako treba, oni bi izašli iz pokreta koji je i osmislio profesor Pavić, jer su ih oni sve pozvali u taj pokret. Ali oni su ostali tu i neka ih, nema veze. Neka ih tamo i narod će im pokazati šta misli o njima. Samo da kažemo da narod ne pobrka, dakle, koja je snaga naroda, oni su ostali pod nazivom Mi glas iz naroda. Oni su ostali pod nazivom Mi glas iz naroda, ali mi ćemo imati u nazivu ime profesora Nestorovića, pa će biti lako prepoznatljivo. Da. Takođe tu je i Telegram, tu je Instagram, tu je dosta tih mreža, YouTube kanal takođe. Jes, sada kada budu videli novi logo i prepoznatljivost će biti tolika da neće moći da nas pobrkaju uopšte. Dobro, ajde ovako da kažemo gledaocima da se počelo sa prikupljanjem, je li tako? Sa prikupljanjem potpisa nismo krenuli još, kao i po dobrom starom običaju čekamo da ovi prikupe potpise, da nam ne ometaju notare, da mogu da dođu. Prikupljanje potpisa mislim da će krenuti ili od četvrtka ili sada od petka. Da kažemo samo datume zbog emitovanja emisije, znači verovatno kada ovo emitujemo da je već to krenulo. Danas je 9. znači krećemo prikupljanje potpisa od 11. ali ćemo obavestiti sve, obzirom da sada imamo organizovane odbore, sve po gradu Beogradu, po svih 17 opština su formirani odbori, jako dobro funkcionišu, reakcije ljudi su fenomenalne. Ja sam prisustvovao na 2-3 punkta gde su bili naši, neverovatno šta se tamo dešava. Između 150 i 200 ljudi potpisuje listove podrške profesoru Nestoroviću, ostavljaju svoje podatke, tako da sada imamo u bazi dovoljno ljudi koje možemo da pozovemo telefonom i da im samo kažemo gde su mesta za overu potpisa, da dođu da daju overen potpis kod notara. Znači, mesta gde će biti overe potpisa će biti ona stara, naravno, Birjuzova, u podrumu gde je agencija Menadžer, to će biti za Stari grad, onda imat ćemo na Voždovcu, u Vojvode Stepe, preko puta Saobraćajnog fakulteta, imat ćemo u Zemunu, gde nam je kancelarija Mi snaga naroda, imat ćemo i u Obrenovcu, imat ćemo na Paliluli, imat ćemo na Zvezdari, u Mladenovcu, u Lazarevcu, pa više imat ćemo skoro svuda. Imat ćemo skoro svuda. Ali objavit ćemo adrese, ne žure nam se, nije problem nikakav, sada nam neće biti toliki problem da sakupimo ovih 3500 potpisa, jer evo, kao što ti kažem, imamo 3000 ljudi sa brojevima telefona, koji samo čekaju da ih pozovemo i da im kažemo gde će biti mesto najbliže po njihovoj adresi boravka, da ne maltretiramo ljude da dolaze kao što su nam dolazili. Sa Zvezdare su nam dolazili u Birjuzovu da nam daju potpis i naravno isto će moći kao i prošli put, onog momenta kada bude objavljen obrazac, svako će moći da donese overen potpis, overa, ja mislim da je isto 30 dinara kao što je bila i za prošle izbore, tako da lako ćemo to sprovesti. Obrazac, gde će biti taj? Obrazac ćemo objaviti i na sajtu i objavit ćemo ga i na Telegram grupi, a u okviru opštinskih odbora u celom gradu Beogradu će biti odštampan i moći će da se podigne i da se popuni, jer ćemo imati sada i programe za popunjavanje na mestima. Sve će to biti lako i sve će to biti